I pozdrav svima ljudi, došli u moj prvi vlog na kanalu. I danas što ćemo radimo, danas ću da se sretnem sa jednim mojim drugom i ići ću sa njim kod Olivera sa kanala Oli. Tako da, idem da se spremim pa vam se javljam kada pođem. Evo me ljudi, izašli smo napolje i sada idemo kod Olivera. Odnosno idem prvo kod tog druga, pa onda kod Olivera. Evo, lep je dan, ekstra sve, evo sad je hladovina, lepo, i idemo kod Olivera, čekaj, ajde ću stavim naočar, nego ne vidim ljudi, problem je što ne vidim niti da li snima, niti gdje se pritiska, ništa ne vidim, tako da, evo javit ću vam se samo tu negdje, tamo vidimo se. Evo me ljudi, idem sada prema jednom mostu, da pređem preko Timoka. Inače, ako niste znali, ja sam iz Ljiga. Evo sad idemo tu Koka ili van. Nemo niko živ, bukvalno. A lep dan! Tako da, sve ćemo da vidimo. Samo sam da vidite. Ađemo most. Inače, kako ste vi, kako kuda, sve lepo, a? A dobro. Mislim, takav je život, ti to znaju. Verovatno. Samo da vidim uopšte, da li snima, da li ne. Čujem samo zvuk. Snimi! Evo da vidite, evo, sad će vidimo, vidite kakav je pogled, vjerovatno ne, ne znam ni da li vidite. Oni ljudi, evo, tu je, pa daj da se vidim, pa se vidiš da se ne vidiš, nemam pojma, eto ga, eto ga, buzdo van, buzdo tač, idemo sad kod ovdje, aj, vem ti, ovo je batlo. E, ovdje sad stavili vizu, ova misli. Inače, ljudi, ja sam Nikola. Ne Buzdova. Žika. Jeste Žika. Okej. Vidimo se kad izađemo. Evo, prešli smo ulicu, prolaze savršeno. Evo, i tu ispod gazelu. Tu i Žika. Eto. Inače, ljudi, ja ne vidim ništa kada okrenem kameru, tako da nemam pojma da sam vidio. Pa gledaj koliko ti kopate. Nije bilo to. Ne, bilo je jako lepo. I uvredio. U enoga Benza. Benza je prošao. Sada mi prolazimo. Prolazimo pored restorana Struna. Najbolji restoran. Sve je najbolje. Glavni kut. Tam ti budu snjaka. Sada. Dobro. Nega pa moram na kutu. Ja, brate, ko da sam pošao na... Ovoj, da putujem na more. Baš tako je. A, kao muđa. Da. Idemo na more. Idemo u pičku. Lepo se promeni. Lepo. Vidimo se kad malo popnemo se uzbrdo. Evo, pozdravite Čika Minijana. Tako da Čika Minijana. Evo je neki za nas skuter. Dobro, ne ide iza nas, dobro. Eno ga peče. Lepo za njega. To ćeš ti da voziš. Ja? Ne, neka hvala. Meni se ne može. Okej, blizu smo. Olivera na kuće. Ali izgleda jako da sam pošao na moj pizdu materiju. Kako da putujem... Dan, dva. Tamo ti treba kofi. Da, bukvalno to pali i ja sam... Eno ga ljudi pođi. Eno idu kola. Zlađe nas gaze. Nek mi izgaze. Ja bih baš voleo da me zgađe kola. Jebem ti prst, smeta na kameru. Evo se njega vidi malo. O, evo ga ide gov. Guv, guv, bol. Išarske tablice Niš. I neka čekica vodi. Nice. Very, very. Very, very nice. Very, very keru. Ne, ne, ne. Golom gore. Gore žive golom ovi. Ti to seri. Srala se. Vem ti. Eto vidite malo. Evo nas na mrgu dobo brdo. Jako lepa ekonomija u Svrljigu. Jako lepe kuće. Nigde nema, nijedna kuća nije izgrađena od zemlje. Sve je od mater i od cilja. Jeste, i od ovoliko nasilje samo jedan kontejner. Bukvalno, evo sad neka raskrsnica. Ono samo jedan kontejner na jednu raskrsnicu, ovo je ostalo u ulici. Će se bio komšije i kuće prvi do kontejnera. Ja ću, ne ja ću, beš tamo.
Ja, ovaj jedan će da baca u terasu. Kaže, evo ja ću u terasu baciti, vi uvatite ako ispadne. Evo ljudi se spremaju za zimu, gledaj koliki panjevi, kolika drva. Panjevi, panjevi. Gledaj duba. Oni se spremaju za zimu, a zima samo što je prošlo, počeo mart. Ljudi, sad će skoro 8. mart. Dan žena. Dan žena. Žena. Evo, žena. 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 Evo nas. Pred to da verujem. Ljudi, kao što možete da vidite, ja sam preuzeo AC vlog. Malo pa sam ga nasutirao svoju nogu. I sad ga on nema. Salim se, ima ga, evo gledaj. Stvari, gdje? Evo ga. Nisam te napisao izomatorom, kao što možete da zaključite platinom. Prečavanje. Šta je on rekao, ti se upiš do materi. Eto, bole ga oči ti iz materi. Kao što vidite, Žika dobio naočare, to sam mu ja dao. A imam ja naočare, ja sam imao naočare. Ja sam im prodao sve te naočare, ja držim fabriku naočare. Ovo, mislim ja. Eto ko? A video si, fabrika se zove naočare. To je naziv fabrike. Da. Fabrika za naočare. Ja bih trebalo da uključim facecam na moj kanal. Obavezno da se prijavite da radite za Oliveru u fabriku naočare za naočare. To će da, ne, naočare za naočare, obavezno. Da. Naočare kompanije naočare. Da, znači da pravite naočare. Da, obavezno na naočare. Da pravimo i kožne naočare. Slušajte, atmi, kožne naočare to od novih tih. Manite ovaj plastika. A može i providno. I to je dobra ideja. Ovaj, provite i kozmite. To. I će pravimo i vunene, će na vatama ovce. Će na vatama ovo i sunce što mi ide u vatru. A, ne može sunce. Može mi u vatru sunce. Pa džabe sam trvim malo cena ko me bije sunce. Brka ti ovo, što brka. No, naočare za naočare. Dobre. Dobre, pa nema ovdje ljudi da se trudi da se krst od nas. Oj, ne, očaj. Sve toga... Prašno, sajde. Evo da skinem ove naočare. A ne mogu, bije mi sunce u oči, žabe. Meni opali jedan Tamarovan sunce. Novi metod nošenja naočara. Ovo, malo prezustarelo. A to, evo ti si for... I kao što ste vidjeli, to je Oliver. Sad je vratio je. Vratio je vlog. Pa morao sam, jer ti seo da mu tepadiš. Ti bude kopi, reći. Da dam kopi, ej. Reći bude ozbiljno, reći. I koji će pobedi YouTube? Če dobijemo i IT copyright money. Kao što možete vidjeti, subscribe-ujte se na mene. Evo. Ma ko ćete, ja sam subscribe-ujte. Evo, subscribe-ujte. Ne, se ripite. Na mene. Na ovoga. Ali nemojte nas. Nemojte nas. Ovaj, ja ko da jurim kameru, a ovaj... Kamera juri tebe. Da. E baš tako. Znamo se ti juri. Ja od... Jeste. Od facecam obavezno. Najverovatnije... Da, sutra će da bude, pošto to danas... Ne mogu danas. Danas moram da idem... Ne bi. Moram da vatam ženski. On će idem da vatam ženski, ja ću da završim vlog. Ajde, da odjem naš tweet. Ajde, like, share i subscribe. I vidimo se u sljedećem vlogu. Pozdrav!